i svima nama otvaranje ovakve grandiozne televizije i u to ime bi održao jednu ovako lepu zdravicu. Sretna čekaj, Čiro, čekaj, Čiro, čekaj, moramo da kažemo da ćemo biti bolji, ja sam najavio, a kako ćemo da dokažemo da smo bolji? Slušajte, kolege drage, mi smo odavde spremili zvaničnu, lepu zdravicu za sve naše gledaoce koji nas prate sada i putem satelita i kablovskih operatera. Dobro veče, svima dobrodošli na Grand Narodnu televiziju. Čiro, izvoli. I kaže, sretna prva, po prvu druga, po drugu treća, treća lepa sreća, kucretala pomagala, u čiji smo dobne, pomogne Bog. Bože moj, moli ti se Čirak tvoj, kad on tebe tako lepo moli, daj mu Grand televiziju što najviše voli. Živ!